Pa ne znam ja da kuburi čoveče, ovde su bile subvencije, koliko se sećam, prvo na mini hidrocentrale, koje slučajno gomilu ima Vučićev kum Nikola Petrović. To su sve neki stranci pokupovali, da. Pa i onda sad su subvencije na vetroparkove koje drže neki Ameri. Dakle, bavimo se mi obnovljivim. Ja nisam za nuklearne, ne volim ništa nuklearno, znaš, pogotovo ne u Srbiji. Znaš, daj Srbinu nuklearnu elektranu, znaš, dovoljno je što i Bugari imaju, onaj Kozoldo i znaš, pa da bude frka. Pa znaš, ni ono Krško, što su zvali u Jugoslaviji Krhko, na granici Slovenije i Hrvatske, isto, znaš, zajebano, blizu je dosta. Sad samo fali nama, govnarima prljavim, razumeš, koji ne mogu očistiti zemlju, vrate, Da znaš, neko dođe preko stranke pa nešto ajmo sada, brate, ispusti. jednu nuklearnu elektranu ovde. Čovječe, pa mi imamo toksičnog otpada zakopanog, bre, nekad su ljudi zakopavali ovde kubure i pištolje da kad krene rat imaju šta iskopaju. Sada, kad bi krenuli iskopavaš, nailaziš samo na toksične buriće. Či ne može sve jebote, svaki jebeni rak i svaka jebena smrde da se natovari na leđa osiromašenom uranijumu od pre 20 godina. Znači, mi smo prljavi. Ovde kad uđeš u zemlju, prvo što te zapahne, to je miris spaljene deponije. Či đubre, divlje deponije gore, brate, šta će, zapali, razumeš, tamo ideš, brate, kad uđeš, to je neverovatno, to je blizu graničnih prelaza, kad uđeš u Srbiju, iz neke bilo, iz Mađarske, iz Hrvatske, otko znam, kreneš i samo vidiš neke šta je ovo logorske vatre i onda osjetiš miris, nisu logorske vatre, nego đubre koje se ovde pali. Ovde postoji nesređen ekološki problem godinama. Ovde u Beogradu ljudi seru sebi usta, tako reći, zato što još uvek se planira da se izgradi normalan kanalizacioni kolektor. Ovde kreteni dižu jebene sojenice, tamo dakle kreće pijaća voda. Boli kurac svakoga za to, jebote. Znači, stoje sojenice, zemunice, dižu oni, jebe im se. Šta će narod da pije? Jebe im se za to. Znači, ovde je, i samo nam fale još nuklearne elektrane. Brate, znači, prvo treba naplaćivati kese za đubre. Mislim, kese u samoposlugama. Što naplatiš, jebote, barem 5 dinara, Mada eto. sad su napravili one biorazgradive. Ma pusti ti to, ni tome ne verujem, ali eto, napravili su negde u Ili kao jednom Amerikanci, marketu. možda one papirne. Pa znaš, i za papir treba da se seče drvo. Znaš, ne možeš ti, ja se sećam vremena kad se nosio cegre, brate, normalno, kad je plastična kesa bila, znaš, mi sve što nam zabranjeno, pa kad dođe, mi preteramo. Kao što nam zabranjeno psovanje, pa sad, brate, psujemo kokočijaši, tako, znaš, kada nismo imali najlon kese, znaš, čovječe, pa su onda ih uveli, pa se naplaćivalo nešto malo, i onda na kraju dođemo dotle da sada za svakog govance koji kupiš u supermarketu trpaš ga u kesu. Znaš, kao, nemoj rade da mi se sada luk pomeša sa šargarepom i sve to da mi se pomeša sa hlebom i da mi se sve to pomeša s jogurtom. Znaš, to stoji tu, nego za svako sranje po jedna kesa. E, to ti je Srbinjev. I što onda posle? Jebote, mislim, nisam ni ja daleko bolji, znaš, ali makar gledam da znaš, broj kesa u samoposluzi smanji na minimum. Ja mislim da smo mi jedan od retkih naroda koji ima kesu koji drži ostale kese. Više kesa u kojima se drži više ostalih kesa. To je sad dotle došlo. I šta će sad sa tom plastikom, brate? Daviš divlje deponije, to onda se pali, onda nam to ulazi u pluća, onda dobije neko rak i crkne. Znači, eto tako se dobija rak u Srbiji, tako što jedeš neproverene stvari, tako što ždereš stvari u koje trpaju emulgatore, koje nigde ne trpaju nigde u Evropskoj uniji, tako što piješ vodu iz vodovoda u kome je arsen ili ne znam ja koji teški metali, iz cevi koje nisu remontovane milion godina, tako što se ostavlja toksični otpad na sve strane i, znaš, naravno još i bombarduju te jebote i stresu ti gomilu o nekog osiromašenog uranijuma, uglavnom kosovarima, se razumemo, na glave i onda kao treba da se živi cool. Mislim, toliko je veliki problem ekologije kod nas da je on, bojim se, znaš, srećom pa su ljudi, znaš, ljudi su krhki u suštini, znaš, kad svi pocrkaju i kad ovo sve bude pustara, planeta će se oporaviti za nekih 200, 300, 400 godina, boleće dupe da li smo mi ikad postojali, zaboravit će tu tužnu epizodu zvanu Srbi ili ljudi ili kako god i onda će da bude sve cool, ali, znaš, da nama bude cool, pored nas ovakvi kakvi smo, to je teško.